da mogu djeca da nam slobodno šetaju, da nam Srbija bude sloboda. Ustanite i borite se! Sloboda! Srbija! Demokratija! Pravda! Smrt totalitarizmu! Dole fašizam! Živela sloboda! Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, jedna od rak rana našeg društva sigurno je korupcija. Nema više ko to ne primećuje, primenjuje i prihvata kao način poslovanja, bar ove današnjice. Toliko priča o korupciji da je sama i reč, a i ova emisija evolvirala u ko-erupciju. Sad se malo zdravog razuma na raspolaganju, bilo bi fair da počnemo od definicije korupcije, da je ona nepoštena, kriminalna aktivnost, pogotovo ljudi na vlasti u dobro poznatoj formi podmićivanja. Slažemo se da i svako drugo sređeno društvo ima svoju formu korupcije i oni su prisutne u svakom društvu, mada kao na izgled te države deluju da funkcionišu u okviru tih korupcija. Vrhunac korupcije ima taj sljedeći korak ka ambisu i on se prepoznaje kao trenutak kad svako ima svoju cenu i svako treba da bude na jedan ili drugi način podmićen. A klimaks situacije se svodi na šta ti hoćeš, šta ja želim, koliko i pošto. Ako je ovo za početak, neka dijagnoza, jel treba da tražimo leka ili doktora za tu dijagnozu? Ako se pitate zašto ja ovo radim kada tu para nema, pa možda baš zato. Jer pare su pokretač današnjih dešavanja. Čini se da 100% sunce sija jer to neko parama plaća. Razlog zašto sam kiva na pare, jer svi mi smo danas svedoci današnje kupovanja moći i snage tim papirnim ubrosom za brisanje ko zna čega. I ta lepa moneta koju svi volimo da vidimo, bilo da su dolari ili evri, koja može uvek toga da kupi lepog. I sad zamislite puno takih moneta koji u stvari kupuju vaš život. Koja je to cena vašeg života? Recimo, koliko je plaćeno za život Olivera Ivanovića? Prebijanje nekih ljudi, pa i mojeg gosta večeras. Zamislite ako bi ja uzeo vaših 2 miliona da legalno lobiram, da dam nekom perverznom predsjedniku koji našu zemlju zadužio, tako što je možda i bombardovao, a sad da bi mu žena postala obećani predsjednik slobodnog sveta i sad ja delujem politički, lobiram ili podmazujem vašim parama, a hvala Bogu, možda bi ja time nešto beneficirao. Eto mogu uvezivanju ovu digitalnu besedu, a to je korupcija. Ako para može da puno toga da kupi, može da kupi i vaš glas, i vaš uticaj, i vaše poverenje. De je tu korupcija, a de si ti tu? U stvari, de sam ja tu? A sa nama je 1 od 5 miliona Miroslava Milenović, a ti si tu. Da, 1 od 5 miliona ili sa unukom 2 od 5 miliona. Ima nas, Boga mi. Hvala ti puno na ukazano poverenje i sa zadovoljstvom sam odgledao emisiju koju se odradila u Crnoj Gori, kojom svim našim gledalcima preporučujemo da vide, ali ja bih želeo da možda izađemo iz te priče ipak u našu neku priču. Jer ja znam da je tebi stalo do ove zemlje, da ne možeš da ignorišeš neke stvari i da ti je jako bolno da se baviš poslom koji se baviš i mnogo puta čuješ da se naša zemlja spominje u tvom radu. Pa ne samo da se spominje, nego najčešće nailazim baš na tokove koji prolaze ili prelaze preko naše zemlje i naravno da me to čini poprilično nesrećnom u datom momentu. Inače, pomenuti intervju načisto u Crnoj Gori sam dala posle stvarno više godina ćutanja. Moji prijatelji će reći ne baš pametno, ali prosto neki put mora da se kaže šta se vidi. Znaš, ti si jedan primer od ljudi koji ima tu neku osobinu i snage i profesionalizma, pa čak i inata, da dolaziš u situaciju da kažeš to je moj posao i ja sa tim moram da izađem pred ljudima. Ja svojim likom i delom kažem šta je moja profesionalnost. Razlog zašto sam to rekao jeste zato što mi ovdje imamo svu ostalu profesionalnost koja se ne baš tako čuje kao ti. Glasno i jasno.
Pa cena moje slobode je visoko plaćena, odnosno ja sam je visoko platila. Bila sam spremna da je platim kao što sam i danas spremna. Ali posmatrujući tokove novca, novac ostavlja najprljaviji trag. Bez obzira da li se posmatra posle 5, 10, 15, 20 godina, taj trag je jasan. Prema tome mora da se kaže šta se vidi, a ja to još snažnije govorim od kad sam baka. Zato što mislim da dugujem pre svega moji unuci. Interesantno da se stalno spominje da godište ljudi koji su aktivni su mnogo više primećeni nego neka mlađa generacija koja je nekako gurnuta u taj neki zapečak ili je dobila tu, šta ja znam, idejnu formu da to nije njihova borba, da mi plaćamo cehove naše nemogućnosti da postavimo sistem za njih da bi oni uživali u tom sistemu. Pa to je sad pitanje. Ja mislim da smo mi na tom putu poprilično pogrešili nekoliko puta. Na putu ka slobodi, na putu ka demokratiji i na putu pre svega da živimo u jednom uređenom društvu. I to mi dugujemo našoj deci, ne duguju ta naša deca nama. Ali smo mi od njih napravili vrlo jeftinu radnu snagu u inostranstvu. Mi punimo autobuse i deca odlaze da rade napolju. I ja mislim da zbog toga ta snaga nije mnogo mlada, ali ima jako puno mladog sveta koji šeta subotom, ali još više mladog sveta koje u dijaspori gleda TV Šabac i ne može da veruje da samo na TV Šabcu može da čuje to. To je, mislim, Šabac, Slobodarska televizija i ona dva luda drekavca tamo što pokušavaju da probude ljude, svaka im čast u tom nekom domenu, ali moramo da apsolutno da se vratimo na tu realnost, da je to mala sredina, jedan mali grad koji je pokazao da kaže neću i koji je pokazao da kaže hoću da kažem ono što mislim. I to je mnogo. U ovom momentu ko misli da je to nešto tako, eto, uzgre što se dešava, to je nešto jako, jako, jako mnogo. Ja samo da napomenem, 2011. godine Savet za borbu protiv korupcije i Verica Barec uradili prvi izveštaj o medijima. 2014. godine imala sam tu čast da drugi izveštaj o medijima bude pod mojom dirigentskom palicom, a posle nekoliko meseci i treći izveštaj o medijima. Tada smo ukazivali na pogubnu ideju da se privatizuju mediji, jer smo videli da će samo iz privatnih ruku preći i biti partijska, jednostavno, glasila i mediji. I to se upravo i desilo. Bilo je lako da se vidi, ali međunarodna zajednica je, misleći da određene stvari koje su dobre u Švedskoj, u Engleskoj, u Francuskoj, u Nemačkoj, naprosto tako treba da se primene sa copy-paste funkcijom i u Srbiji. I, nažalost, desilo se ono na što je Savet za borbu protiv korupcije i ukazivao. Či sad smo dobili, mediji ne postoje, jednostavno, to su sve partijska glasila, da tako kažem, i partijske radio stanice i partijske TV stanice. I samo da spomenem, kad smo mi pričali u Savetu o tome i doživeli stvarno ogromne napade, i moram da kažem da ti napadi traju i danas, da se vode sudski slučajevi, znači sudski sporovi protiv članova Saveta, koji su stvarno besprizorni jednostavno, zbog najrazličitijih izveštaja. E pa, znači tada jedan Han je rekao dajte mi dokaz da nema slobode medija. Sad čujemo da McAllister govori da nema budućnosti evropske za Srbiju ako ne budu slobodni mediji. Ja kad sam čula tu izjavu, nekako se plašim da je zakasnila jedno 4 godine. I stalno se pitam da li je moguće da smo mi nešto videli što je bilo jako teško da se vidi. A nekako mislim da smo videli zato što smo imali interes da naše društvo i država krenu napred, a neko drugi je imao neki drugi interes. Jedan od mojih prethodnih gostiju rekao da smo mi najsiromašnija bogata zemlja. I kada se vratimo u taj prvi početak, da kažem, kada je kao navodno trebalo da nam svane
kada je svet pokušao da uđe u ovu teritoriju i verovatno da korporacijski zauzme neke položaje, pojavili su se naši novostvoreni tajkuni koji su skočili i privatizovali mnogo tih stvari sa kojim verovatno nisu bili ni vični, ni mogućnosti da se bave takim delatnostima. Ali su znali da su ušli u jednu preprodaju, ono što se kaže krojenje kolača, što pre da dođu do njih i da ih onda na neki način preprodaju, usitne i sve ostalo. Oni su zauzeli te svoje pozicije, jer od tada počelo faktički to branjenje te korupcije ili gde je nastao samo to zrno zla? Pa ja mislim sa ratovima. Sa ratovima. Da. Ja mislim da je privatizacija došla kao kruna svega i da se privatizovalo faktički sa našim novcem, mm-hmm. sa novcem naroda i države, da su pojedinci jednostavno pod plaštom, jel, određenih patriotskih stvari jednostavno bili samo eksponenti. A sa ratom je sve došlo, jer ratovali su u naše ime, ratovali su kao za nas, a u stvari su se bogatili. I to je bila zarad, da tako kažem, navodno države, naroda i nacionalnih interesa, mi smo jednostavno posle rata dobili samo osiromašenu i rasturenu zemlju i političku elitu koja je počela da biva ekonomska elita. A što se tiče medija, neko reče da tu postoji jedna određena germanizacija kada su oni ušli u Blitz, Ringier i kada su oni postavili svoju poziciju, pa onda kažemo taj zapadnički ulaz, šta ja znam, koji se trudio na više načina da ulazi, čak i RTL je hteo da ima svoju frekvencu ovde. Znači, očigledno da postoji ta neka dominacija geopolitičkog prisustva u toj privatizaciji uskakanja, što se kaže, u našu zemlju. Kao pa što dobro, naravno, pa mislim, naravno, prvo, naš položaj je takav između istoka i zapada, jel, sever, jug, ovde se sve lomi se na Balkanu, kao što se i uvek lomilo interesi velikih sila, tako se interesi velikih sila i lome i sada. Ali plašim se da što se tiče medija, nikada nisam videla problem različitosti. Pa neko uđu i nemački uticaj, i ruski uticaj, i američki uticaj, i britanski uticaj. Svi su dobrodošli, ali prosto različiti uticaj ne vidim da su problem. Ja vidim samo problem jednog teškog monopola, vidim problem kada su mediji potpuno ugašeni pod čizmom jedne, pa čak ne bi mogu da kažem jedne partije, pre bi rekla vrhuške iz jedne partije. Malo partije zvuči onako, Kad se vratimo tu korupciju, bilo je tu jako, da kažeš, nekako šarolikih, ajde nazovimo ih lidera, ali u načelu ljudi koji su pokušavali tu neku trku da dospeju u neku poziciju da bi mogli da imaju jednu određenu moć i stvar menjanja. I svi ljudi koji su pratili takve ljude na neki način su shvatili da oni u suštini treba da nađe tu svoj interes. Zašto bi neko pratio sada, ne znam ni ja, neke ljude sad i da ne spominjemo, ako on nema direktnu korist od svega toga? Jer je naučeno ovde da se shvati gde sam ja tu, koja je pozicija i šta mi nudiš da bi ja bio u tvoju stranu. Pa, nažalost, imali smo prvo nesreću da u našu zemlju dolaze trećerazredni političari iz drugih zemalja. Onda ti trećerazredni političari su se družili sa petorazrednim našim političarima i onda je to sad postalo kao pravilo. Jer ovde je pravilo da treba da uspeš u politici da bi bio bogat i da bi nešto značio. Ja kad sam odlučila da uđem u politiku, ja sam u svom poslu nešto značila. I nikada nisam želela da budem član parlamenta da bi tamo primala platu, niti sam želela da budem nešto i neko zarad plate i novca. Uvek me je interesovao baš totalni reset sistema, postavljanje stvari na svoje mesto i da se bavim politikom u smislu da služim državi i narodu. I mislim da je to nešto što mi zaboravljamo, da u stvari ne treba oni da služe nama, nego mi treba da služimo njima.
a to se negde na tom putu poremetilo i zaboravilo, zato što smo dobili ljude sa kupljenim diplomama, ljude iz nekakvog polusveta, ljude koji ne znače apsolutno ništa osim onoga što im piše na vizit karti. I tu sada počinje jedan potpuni raspad sistema i raspad institucija. Jer kad kažu ugušili su sve institucije, pa naravno oni koji ih vode nemaju pojma o tim institucijama, nemaju pojma šta one znače i na koji način treba da služe i državi i ljudima. Prema tome, to je potpuno za mene nešto očekivano što se desilo. Znači, uvek je ko će šta da mi dođe, zbog čega će da mi dođe, ko će kome šta da plati, a onda se to širi da bi bilo da smo svi potpuno isti i svi smo jednaki i prosto i onaj koji uzima 10 evra da bi nešto nekome učinio i onaj ko uzima 100 evra i onaj ko uzima 1 milion evra i onaj ko uzima 10 miliona i onaj ko je prodao i državu i sve, to je sad kao svi smo mi jednaki i jednako smo odgovorni za I propast to bi mogli da sistema. nazovemo sistem u kojem živimo. Pa to je Sistem propao koji dižemo. sistem, da. I ja mislim da je to sve krenulo od ratova. Od ratova zato što niti smo znali zašto ratujemo, niti smo znali ko ratuje u naše ime, niti smo znali ciljeve, niti smo znali ko je formirao paravojne formacije, niti smo znali odakle pare Miloševiću, niti danas znamo odakle pare Miloševićevoj ženi da živi pod ipak patronatom Rusije, gde su određeni generali, jesu neki generali ratni zločinci ili nisu ratni zločinci, koja je uloga crkve, patrijarha i cele. Znači, imamo jedan baš onako, drugo, mi nikome nismo sudili, nego smo onda kukali što je uspostavljen sud za ratne zločine, ali mi nismo Mi ga sudili, nismo formirali. mi nismo sudili onima koji su ratni ili koji su huškali na ratne zločine, pa smo tako dobili i vlast koju danas imamo. Da je suđeno, vrlo verovatno mnogi ne bi mogli da se bave politikom koji se danas bave politikom. Da se vratimo trenutak na taj savet za borbu protiv korupcije. Vi ste odradili svoj posao, vi ste dokumentovali sve te stvari i sad znamo da u korupciji uvek, što se kaže, smrdi od glave, ali ko još u suštini tu treba da snosi jednu određenu konsekvencu da nije odradio ono što ste vi preneli na sledeći sprat ili sledeći departman koji je trebao da istraži? Ili da li su i oni to odradili, pa je opet to neka fioka, pa je opet to... Jer tu ja nekako tražim jedan određen sram, Miroslava, jer ti, što se kaže, platila si jedan određen ceh proganjanja iz tog razloga što si odradila jedan, da kažeš, minoran posao jednog službenika u jednoj velikoj organizaciji. A ovi svi drugi, isto tako, koji su trebali da odrade svoj deo posla, negde su se zagubili. Pa u lancu, znači u lancu, da tako kažem, otkrivanja i sankcionisanja korupcije. Savet za borbu protiv korupcije je bio prvi u tom lancu da otkrije. Mi danas imamo novinare istraživače koju otkrivaju. Sledeći u lancu je policija koja treba da istraži. Onda dolazi tužilaštvo koje treba da procesuira, ili tako da podigne optužnicu i tek onda sudstvo koje bi trebalo, jel tako, da nezavisno donese određenu presudu. Svaki od ovih segmenata ne možemo da kažemo da je uspešno obavio posao, jer na kraju mi nemamo ništa. Ostalo je na vašem departmanu, Da. nije se pomerilo. Ali, ono što moram da kažem, potpuno je sasvim svejedno, sad možemo da okrivljujemo jedan do drugi, sve ove segmente i poluge, ali ono što je najvažnije, današnji predsednik, a tada potpredsednik vlade, je izjavio na konferenciji za štampu, kada su iza njegovih leđa stajali specijalni tužilac za borbu protiv organizovanog kriminala i državna javna tužiteljka, izjavio je da su 24 predmeta Saveta za borbu protiv korupcije završene. To je bila laž.
niti su bili završeni, niti su istrage bile u tom momentu završene, niti su okončene u smislu da nema krivičnog dela, pa da, niti su optužnice bile podnete. Znači, on je izrekao jednu veliku laž, a na krilima te 24 predmeta je i došao. Prema tome, za mene, glavni i odgovorni je svakako on. A onda, deo odgovornosti, velike moralne, velikog problema, ja mislim, i časti, i ugleda, i morala, ima pre svega državna javna tužiteljka, a onda i tužioci u Srbiji. Koje bi bio motiv njegov da to stavi sa strane, osim da je bio možda ili sudelovao ili bio povezan sa tim ljudima tih privatizacija? Ovde je to vrlo jednostavno u Srbiji. Vi imate prošlu vlast, pa imate sadašnju vlast, pa imate pre prošle vlasti onu vlast, pa imate još jednu vlast. Potpuno je sve jedno ko se u lancu tom koruptivnom ugradio. Ovi svi drugi su voleli da istraže i da saznaju samo da bi ucenjivali. Mm-hmm. Znači, istrage u Srbiji, to je apsolutno samo služilo da se određeni ljudi, da tako kažem, ucenjuju, u smislu bit ćeš procesuiran ako to i to ne uradiš, ne platiš, ne daš, ne prodaš ili bilo šta. Znači, niko jednostavno nije ni želeo da to istraži, da bi određeni ljudi bili sankcionisani, da bi imovina bila oduzeta. Pa pogledajte, u prošlih nekoliko godina imamo nekoliko predmeta koji su doživjeli fijasko, kao Kosmajac, čije ime ne sme da se pomene, ono posle bilo neko parče njive. Mislim, neverovatna poreska utaja i parče njive. Tako da, to sve pravi neku famu da se mi borimo, jel tako, protiv organizovanog kriminala, a zapravo smo organizovanom kriminalu predali celu državu. Isto tako i cela priča, pogledajte vi da vi u vladi imate ljude koji nemaju čiste doktorate, koji nemaju čiste diplome, koji imaju stanove koji su kupili i kešom iz izvora koji je sumnjiv. Imate ministra financija koji je bio u jednom momentu u, da tako kažem, visoki činovnik Agencije za privatizaciju, učestvovao u sumnjivim privatizacijama i u jednoj u kome je baš bio direktno povezan da je učinio određeni benefit onima koji su kupovali, gle slučaja, baš sa predstavnikom te kompanije, pronađena su i 24 stana i on je sada ministar financija. I mi onda pričamo da je Srbija, ne znam, na crnoj listi fatva ili pričamo o pranju novca. Zamislite službenike uprave za sprečavanje pranja novca koji danas treba da sede na kolegijumu sa takvim ministrom financija. Znači, mi smo počeli da živimo farsu. To nije više život, to je farsa. Ta crna lista se pojavila, znači ona je direktno vezana za pranje novca, a ima neke veze... I finansiranje terorizma. Terorizma, da. To je jedna poražavajuća stvar, da opet se vraćamo tu na najbogatiju siromašnu zemlju koja može da hrani celu Evropu, a mi proizvedemo naoružanje gde bi se neke nacije i narodi ubijali, i to je meni strašno, kako da kažem, imam taj problem da smo dobri u tome, pa onda još plus dodamo još ta neka određena zla da pravimo takve neke fabrike, ja ne primam neke fabrike koje bi bile svrsishodni ljudima i njihovim poljama i njivama i šta ja znam. Pa ja imam još tu jedan problem, a to je da najčešće ljudi u tim fabrikama rade za smešno male pare i da te fabrike prodaju za smešne pare onima koji su bliski vlasti, koji zapravo posle toga izvoze. I moram reći, nekada možda izvoze i tamo gde strateški nije cilj ove države. Ali naša diplomatija se svela na, mislim, na smešne. Znači, sad kad govorimo o toj crnoj listi, to znači da
neko, neki preduzetnik kao Miroslav Milenović, postoje takih mnogih širom sveta koji isto tako prate taj trag novca i koji znaju u suštini apsolutno šta se ovde dešava i ko je ko. Pa da, mislim, ja moram da podsjetim te neke 2016. ili tako otprilike je bilo, ja sam doživjela jedan veliki napad od strane Informera. Kao ja sam, prvo je krenulo... To je ugledan list, u duši. Da. Nije valjda da to pogodilo. ne, pogodilo me zato što nisam shvatila. Da. Znači, nisam shvatila napad. Zato sam bila ono kao, o čemu se radi? Mislim, napad ono kao, nemam diplomu, nisam završila ekonomski fakultet, nego geologiju, to mi je onako ekstra simpatično, jer to pokazuje u stvari bedu neznanja njihovog. Ali ovo je bio napad, ja sam u tom momentu dobila veliki ugovor da radim za Saudijsku Arabiju. I to je bio onako ugovor preko jedne austrijske firme koji je bio vrlo, da tako kažem, i čudan, a sa druge strane onako wow, zato što kao žena, jel, da učim policiju, tužilaštvo i sudije u Saudijskoj Arabiji, za mene je bio veliki izazov, ali isto tako i čast. E onda je ispalo da sam doživjela ogroman napad u smislu za koje to Saudice radi, zašto, ko nju plaća, šta nju plaća i da li je čak konflikt interesa, jer sam tada bila član Saveta za borbu protiv korupcije i tada je taj izveštaj o medijima i izašao. Meni to uopšte nije bilo jasno kao šta je pisac hteo u stvari da saopšti, da bi posle u jednoj istrazi shvatila u stvari da se pisac uplašio da je mene angažovala neka velika sila da malo pronjuškam oko oružja koje su u tom momentu izvozili da Saudicima i da su oni zapravo uplašili toga. To samo pokazuje koliko su pa mislim još jedan primer, ja sam te neke 2015. 16. godine bila putovala sam iz Kirgistana te sam radila obuku policije preko Istanbula za Egipat. I kad sam sletela u Egipat, bila sam gost na velikoj jednoj regionalnoj konferenciji Ujedinjenih nacija. I mene su prvo su me propustile egipatske vlasti, a onda su me vratile ponovo na ničiju zemlju i jedno 3-4 sata mi nisu dozvolili da uđem u Egipat. I onda se to ispostavilo da u tom momentu je to bio problem uopšte sa svim konsultantima i misiji Ujedinjenih nacija, jer su oni ušli predsednika Egipta i Ujedinjene nacije u neko razmimoilaženje. Da bi na konferenciji za štampu Saveta za borbu protiv korupcije opet dobila pitanje iz čuvenog crnog lista. Čime se ja to bavim kad mene Egipćani zaustavljaju? I tad sam bila potpuno zatečena o čemu se radi, da bi u stvari shvatila da smo mi dali ogroman broj srpskih pasoša, najrazličitiji middle osobama i prema Bin Zaedu i prema Saudijskoj Arabiji i prema Egiptu, prema Palestini i tako dalje, mi smo otvorili i naš pasoš poprilično ištancovali kako bi sadašnji predsednik rekao njegovim prijateljima. Da, da kažem i ove njihove video reklame su isto teško da se razumeju danas što publikuju, tako da ali ti imaš dosta problema što se tiče prelaženja granica, što se kaže, znano si ime i ljudi se pitaju šta radi ova forenzičarka Nikita. Jer mi smo postali zemlja, ne znam da li mogu to da izgovorim, absurdiskitan, kako li bi se zvala, isto ta neka suluda zemlja da je sve apsurdno ovde što se dešava. Od rasvete za novu godinu koja ja mora da stanem njima u odbranu da ovi protesti izgledaju veličanstveno obasjani tom novogodišnjem rasvetu. Ja moram da kažem da ja sam došla pre nekoliko dana i zateklo me je, za mene je to užas. Znači da rasveta, novogodišnja rasveta u svom sjaju je
ovog februara meseca, znači sredina februara meseca, i ta rasveta još uvek stoji. Ja sam imala jednog stranca u poseti, mene je bilo sramota. Mene je bilo sramota da objasnim, više nisam znala šta da objasnim. Pa smo se šalili sa kineskom novom godinom, pa sa srpskom novom godinom, pa ne znam sa čime, ali ne možeš to da objasniš uopšte, zato što tamo se okiti i naravno kada to prođe, sutradan se skida. Znači, nije ovo samo jedan bezobrazluk u smislu bahatosti, pa može nam se sve. To je ogromna količina struje u momentu kada mnogi ljudi nemaju da se greju. Za mene je to nezamislivo. Za mene je to, ja moram čak da kažem, odvratno. Znači, prošla sam Knez Mihajlovom, ona ne izgleda više na moju ulicu koju pamtim. Ja sam prošla Tašmajdanskim parkom i zabezeknuta sam. Šta je poruka? Kupleraj. Šta je poruka? Gde Srbija sutra treba da ide? Ustavni sud sa menjanjem boja. Mislim, ja nemam reči. Mislim da je poruka koju dobijamo, da je poruka mi možemo sve. I ovo je to sve. Jednostavno, sve što oni misle da je lepo, oni će to i da urade. Nema nikakve veze da li to treba državi, da li to treba narodu, da li je bilo pametnije da se kupi neki skener, da li je bilo pametnije da se uradi neka bolnica. Priča se nama umiru ljudi od raka, jel? Zato što nas je NATO bombardovao, a ne umiru, zato što nam lekari odlaze i nema više ko da čita rezultate, zato što imamo zastarelu opremu, a zato imamo jelku koja svetli. Mm-hmm. Nadu koju svi pokušavamo da nađemo u ovom momentu ovih demonstracija i društvene poslušnosti, opet nas vraća u sećanja kada one su bile uspešne i neuspešne, odnosno i uspešno nisu dale neke određene rezultate. I ta neka opipljiva forma prilaska svim tim, isto da kažeš, deklarisanim političarima koji nude koje kakve ugovore sa konsekvencom možda samo glasa ili časti, odnosno ništa ne mogu ni da izgube sa tim ugovorom, mogu samo da dobiju sebi šansu i poziciju da poprave. Kako tebi to, da kažeš, izgleda kada bi mogla da dođeš u situaciju, da li bi ti i bila potpisnik takvog nekog ugovora, i kad govorimo o tom opet manje i većem zlo i prioritetu da ovaj čovjek mora da se skloni, jer čini se da to možda traje? Pa najvažnija stvar po meni je da ceo sistem mora da se promeni. Znači, šta to ne može, znači? Pa evo šta to znači. To znači da nije tema da sutra Vučić ne bude ovde i da ovi ministri ne budu ovde, nego će sada da dođe novi X sa svojim novim Y. Pa sada profesori A, B i C, sad ćemo dobijemo neke nove profesore koji će opet da crpe i projekte i tako dalje. Nije to tema. Isto kao što nije tema da se ne položi račun državi za sve mostove, za sve zgrade i sve. Sad je to postalo isto kao, loše je da se kaže, jer ova je kao preterao, oni pre toga pa nisu preterali. Mm-hmm. Za mene nema kraduckanja. Mm-hmm. Za mene je mala krađa, srednja krađa, velika krađa, razlika samo u godinama robije i u onome što treba da im se oduzme. Za tebe je čist račun duga ljubav. Jeste, i još nešto. Ja mislim da nama predstoji, ja bih volila da vidim jednu godinu prekretnice u kojoj bi oni koji bi poveli državu to uradili zarad svoje časti i dobrobiti države, a ne za pare. Ili da kažemo besplatno. Ti bi radila besplatno? Da. Apsolutno. Meni, mislim, ja dovoljno zarađujem iz onoga što radim i onoga što znam, ali to bi značilo da treba da se žrtvujemo godinu dana
da probamo da razmontiramo službu državne bezbednosti. Kad kažem da probamo da razmontiramo, zato što mislim da je to jedna ogromna hidra, jedna hobotnica možda čak uvezana sa organizovanim kriminalom i sa političarima i ona se neće tek tako rado predati i rado izgubiti pre svega državu i sve ono što, što ima. Ali bez toga nema ništa. Ali ti govoriš o pojedincima koji su našli među redovima način kako da posluju, da kažemo, ilegalno. Ja govorim o sistemu i ovim ljudima koji stalno spominju kako ovde ima dovoljno zakona koji su dobri, ali se ne implementiraju. I onda dođeš do zaključka da nije to zakon. Nema zakona ako se ne implementira. Da, ali ne može da se implementira zakon u nekim segmentima. Znači, ipak poruke moraju da dođu od ozgore. Znači, od ozgore i sankcije moraju da budu prvo usmerene prema onima na najvišem položaju. Ne možete da čistite od ozdola. A onda ako se taj krov postavi, sve ostale će da dođe, na svoje mesto. Da, za mene bespredmetno je da danas pričamo o tome da, ne znam, saobraćajni policajci ne treba da uzimaju 10 evra, nego treba da pišu kazne. Bespredmetno je kada znamo ko je na čelu policije, kada znamo ko je u kabinetu, ko je u ministarstvima i tako dalje. To je bespredmetno. Znači, mora prvo to da se stavi, jer policajci, ogroman odliv imamo isto u toj službi, zato što ljudi ne žele da participiraju i, i da učestvuju u određenim poslovima koji omogućavaju kriminalu da nema, kriminalnim grupama da se ne sankcionišu. Prema tome, to je, za mene je to odozgore mora da se, čisti. Ali ima još, zašto sada institucije ne rade? Pa isto zbog toga. Zato što pravi stručnjaci, ljudi od posla, ljudi koji znaju posao, koji sede u instituciji, oni su ugušeni u nekakvim ćoškovima, zato što je došlo jako mnogo sveta koje pojma nema uopšte sa poslom, samo da bi jednostavno, da tako kažemo, mogao da bude glas za određenu mašineriju, jer u kontri je dobio posao, sendvič, obećanje, pare, šta već. Znači, mora da se, ali moraju da dođu ljudi koji znaju, ljudi koji će da se žrtvuju i koji to neće da urade zarad novca. Transparentnost je za mene nešto najvažnije. Budžeta, jednostavno svega. Ali moram da kažem da pre nekoliko godina stvarno sam mislila da je jedna godina prekretnice potpuno dovoljna da se izvrši reset sistema. Sada se plašim da neće biti dovoljna. Jedna godina, imam veliki strah i još veći strah imam u ovolikom odlivu i mozgova i ljudi i svega, veliki broj časnih ljudi treba da se pronađe koji bi trebali da služe državi u jednom periodu dok se ne izvrši potpuni reset. To je ozbiljan posao. Ima puno ljudi koji kažu sve to lepo, Miroslava, ali ti nisi političar. Koja je razlika između jednog vrhunskog političara i jednog profesionalca koji apsolutno radi svoj posao? Gde je tu specijalnost? Ja to nikad nisam razumela. Sad kao završiš pravni fakultet pa možda budeš političar ili kao završiš fakultet političkih nauka pa možeš da budeš, ali kao završio si geologiju pa čak ne možeš da budeš ni računovođa, čoveče, ako nisi ekonomski. Mislim, to su poluprimitivni, nažalo zatucani stavovi. Mislim, mi imamo u Evropi ljude koji su završili nuklearnu fiziku, fiziku, hemiju, građevinu, saobraćajni, jedan, drugi fakultet, visoko obrazovane ljude koji su odlučili da u jednom momentu služe državi, pa da tako kažem, iako su premijeri ili kancelari ili predsednici, pa idu peške, pa idu gradskim saobraćajem, pa idu na biciklu i tako dalje, a ne sa rotacionim svetlima, sa velikim brzinama. Hoću da kažem da imaju mere zato što ih svi gledaju da li će
doprineti poboljšanju cele društveno-političke klime u jednoj zemlji. Ovde je to postalo, kao sad ja ovo što pričam, verovatno će da neko misli da je potpuna bajka i potpuni, da. I potpuni apsurd. Ali ako samo nove političke snage sa dozvolom da budu političke snage, a na to pre svega mislim, znači, političke snage koje su završili određene fakultete gde kao to je kao sad normalno da se bavimo ovaj time, ako samo njima dozvolimo da se presvučemo iz jednih uniformi u neke druge, onda ćemo doći u istu situaciju kao što smo i došli kada smo rušili režim Slobodana Miloševića. Previše kompromisa, previše organizovanog kriminala, previše svega je bilo. Tako da i tada je bilo ono što smo želeli, bilo je jako važno da on ode. Nismo otvorili dosije, nismo ušli u sledeću fazu, nego je najvažnija faza bila da on ode i da nije bilo krvi. To su bile dve važne stvari. Kao i danas, kada slušate određene grupacije našeg stanovništva, vrlo često ćete čuti važno je da ne bude rata. Važno je da ne bude rata, to je ultimat, to je najvažnije, a u stvari najvažnije je da ima život dostojan čoveka, a ne da generacije pune autobuse i da idu da peru sudove po zapadnoj Evropi. Ja znam bar par akademika koji bi apsolutno dali svoj život i ono što se kaže za koricu hleba, i bez te korice hleba bi participirali u stvaranju ovog boljeg društva, odnosno očuvanja i spašavanja ovog celog društva. Ti znaš još nekoga? Pa ja znam. Ja bih volila takav ugovor sa narodom. Ugovor da se polože imovinske karte, da se u imovinske karte unese sve. Sad će neko kaže pa da taj zakon postoji i tako dalje. Pa ne, zakon da bude, da su imovinske karte objavljene potpuno transparentno u novinama i da svaki mesec neka se polažu nove imovinske karte bez dinara zarade za promenu sistema i za budućnost. I ja moram da kažem da i mnogo veće civilizacije su nestajale. Pa možda mi prisustvujemo nestanku i jedne male države, nama jako drage. Ja rodila sam se u njoj i stvarno bi mi to bilo strašno, ali mnogo veće civilizacije su nestale. Pa no, možda... Narod nećemo nestati, ali državu smo izgubili. Ne, državu, tu je moguće. Pa možda smo jednostavno, ono što smo dobili na upravljanje, nismo umeli ili nismo znali da na pravi način odradimo, uradimo. Kako ti komentarišeš preko noći o nestanak jednog PKB-a i maltene u kvadraturi jedne male države, možda negdje iz Evrope? Mnogo mi je veći problem šta se zapravo desilo. Mi nemamo uopšte informacije o tom. Znači, šta se zapravo desilo? Pa evo još jedan primjer. Imali smo robne kuće Beograd, je li tako? Svaki grad je imao u samom centru i tako da. One su prodate, pa Bata Plavi, pa ovo. Ko je danas vlasnik? Ko se to poravnao sa državom zarad nečega? Znači, pitanje glasi, je li Mišković stvarno vlasnik robnih kuća Beograd? Tako da, mnogo toga drugog tu ima čudnog. Šta je sa Lukom Beograd? Zadrži se tu na protestima je... Baš se Marko Vidojković video je ljude iz robnih kuća Beograd i on je u datom trenutku rekao, pa čekaj, ja ne znam da uopšte vi egzistirate. Što kaže u suštini koliko se brzo zaboravi taj neki element da... Pa ja ne bi rekla čak Zorane zaboravi. Kako mogu ljudi da se podsete na nešto ako je blokada medija takva da se o njima više uopšte ne čuje? Pa ne priča se. Pa ne priča se ni o Luka Beograd. Šta je o Beku?
šta je dole o Bekopa, oko Zoološkog vrta onaj deo, pa šta se dešava sa određenim restoranima, pa šta se dešava sa, ba, mislim, bilo šta što taknemo. Kako bi neko mogao da se seti? Pa evo primjera, je izveštaj Saveta za borbu protiv korupcije bio o raspolaganju državnom imovinom, ne o raspolaganju ne znam čijom, državnom imovinom. Znači, Dipos je imao vile i stanove na Dedinju, gde smo mi pratili za koje pare i kome se iznajmljuje. Da bi sada Krik izašao sa još jednim, da kum i njegova, ili tako, žena sada imaju dve vile od 4 miliona. I to je normalno. Znači, i to je sada apsolutno normalno da neko za u vlasti za smešne 3-4 godine postane multimilioner u jednoj ovako ipak siromašnoj državi. Za mene je to neverovatno. Ti se baviš generalno offshore i tim nekim određenim transakcijama novca. Offshore je legitimni formativ, da kažeš, uspostavljen davno radi nekih i sad je on izmanipulisan na mnogo načina i ljudi pokušavaju da se krije iza niza lanaca gde u suštini ne može nikada se vidi njihovo direktno ime, nego samo neko fiktivno i neke adrese koje ne postoje nigde ili gde ne mogu nikako da se povataju ti konci. Ili mogu? Ba, naravno da mogu. Tačno je da ni u jednom krivičnom zakoniku ne stoji član osnovati offshore firmu je krivično delo. Znači, to ne postoji. Ali osim krivičnog dela postoji i moral i čast i postoji služenje narodu. I postoji, ako neko ima svoju firmu, pa osnuje offshore, a ne bavi se uopšte politikom, je li tako? Poreski organi mu neće izlaziti iz te priče. Ja uvek kažem, a što? Znači, osnivanje tih firmi i otvaranje računa tih firmi na određenim destinacijama obično znače da nešto hoće da se sakrije. Da li hoće da se sakrije od poreskih organa ili hoće da se sakrije u smislu da ne znamo poreklo tog novca, to je onda jedna od faza pranja novca. Uvek postoji pitanje zbog čega neko osniva firmu. Pa sada postoji, kaže uvek da, velike multinacionalne kompanije najčešće to rade, radi optimizacije poreza. A onda znamo, u proteklih 4-5 godina su velike multinacionalne kompanije vrlo često bile teško kažnjavane od određenih velikih država i plaćale velike milionske kazne upravo zato što su se igrale poreske optimizacije. Ako posmatramo ljude, znači, koji imaju novca, uvek se postavlja pitanje zašto se osnivaju firme na takvim destinacijama i odgovor je najčešće vrlo jednostavan. Ili da se utaji porez, ili da se operu pare. Treći način, ja do danas još uvek nisam videla, ali uzimam za slobodu da su moje naočare takve da ja svuda vidim samo kriminal. Ali i u svetu, posle Panama Papersa, Paradise Papersa, pogledajte koliko državnika je podnelo moralnu, kako kažem, osetilo se moralno odgovornim i podnelo ostavku. Naravno, postoje i primeri u inostranstvu gde se političari i dalje onako, kao pa to nije ništa. Ali postoji isto tako da kada se pogleda pre svega imovinska karta, šta oni poseduju, gde im deca idu u škole, gde deca žive, bude jako jasno da to ne mogu da budu samo plata, jel da je izvor malo drugačiji. Znači, fudbaleri, glumci, taj deo priče, kada se pronašao na ovim offshore destinacijama, poreske uprave su odmah skočile. Kad se nađu političari, nekako onda bude neko malo štucanje. Ali mislim da se to u svetu mnogo razlikuje od onoga što se dešava u Srbiji.
u svetu je nezamislivo da ministar financija bude neko sa pedigreom kakav ima naš. To je nezamislivo. Nezamislivo je da kum se obogati na takav način, da kum tuži Savet za borbu protiv korupcije jer je objavio adresu stanovanja gde mu žive deca. A Savet je objavio adresu stana koju je on zakupio. On je izabrao da stavi tamo decu, a ne akvarijum sa ribicama ili ne znam, neko cveće. Znači, to je sramotno. Sramotno je da način na koji se pokazuje da novokomponovana politička elita u saradnji sa organizovanim kriminalom može sve. To je nebo. Ja sam puno knjiga probao da pročitam u Americi kako da se izbegne čak i bestseller i neplaćanje poreza, kako ima tu raznih načina da te stimuliše šta je prezentacija, šta je ovo, šta je ono. Moja žena, ona potroši 4000, recimo, dolara na neke pakete da se zahvali nekim doktorima radi njene prakse, koje meni, kako da kažeš, s jedne strane i jeste lepa zahvalnica, s druge strane i jeste disproporcionalna koliko su je doktori davali pacijenata, ona toliko kao da na neki način da im se zahvali u tom domenu. Svima je u nama, sigurna sam da i ti u toj definiciji korupcije radiš na svom unuku i uvek se dolazi do, da jedina razlika jeste čast i moral, obraz, u suštini ko kako to radi i na koji način to radi. Jer u Americi da neko, kako se zove, bude uhapšen apropo toga, stvarno će biti sankcionisan. Ovde to je priča, idemo dalje, ko je sledeći, odnosno ko... Može samo da bude, pa mi čak sa promenom vlasti nemamo sankcionisanje prethodne vlasti. Znači ono što svuda postoji, kao sad kada uvek si u strahu da jedno kad ne budeš na vlasti, da oni koji dođu da će pogledati... A da li bi bila to dobra satisfakcija narodu da u suštini da kažu da evo ovo smo bar implementirali zakon, pravdu i da u suštini polazimo da rešavamo i druge stvari koje njih najviše interesuje ekonomski, gde su oni tu? Masa ljudi bi tu izgubilo posla, znači ako ima tu 700.000 glasača koji apsolutno ne zaslužuju taj posao koji su dobili, oni će biti 700.000 nezadovoljnih, uvek te nekog disbalansa ljudi koji vole ili ne vole nešto. Ne umem da dam odgovor. Zato sam i bila potpuno sigurna pre nekoliko godina da je jedna godina prekretnice potpuno dovoljna. Sada moram da kažem da osjećam neki strah da je toliko razoreno i toliko rastureno da nisam sigurna da li treba veći broj ljudi koji treba da zasuče rukave ili treba neko duže vreme. Mislim, ja sam puno, sad smo spomenuli nekoliko puta, ne znam, moral, čast, poštenje i svaki put kad pričam o tome, stalno mi se čini kao da sam nešto stvarno mnogo stara i sad kao pominjem nešto što se desilo, ne znam, pre 5 vekova. Ali mi smo to izgubili. Izgubili smo nekako iz našeg govora, izgubili smo iz nečega, iz nekog normalnog, da tako kažem, života. Ja stvarno verujem da mi možemo da se vratimo kao narod na prave vrednosti. Ali sam svesna rizika da ako to ne možemo, ne umemo i ne znamo, put je jasan. Šta se dešava sada sa Savetom za borbu protiv korupcije? Pa, Savet za borbu protiv korupcije je doživeo veliku sramotu. Prvo zato što su izabrana 2 nova člana protivno pravilniku. Znači, oni su koptirali svoja dva člana. Pa imamo isto da jedan od donatora je direktor Agencije za borbu protiv korupcije koja treba da bude nezavisno telo. Znači, sve antikorupcione stvari su dovedene potpuno do apsurda. Savet broji taj mali broj članova. Uopšte se ne biraju članovi koji su predloženi od strane Saveta za borbu protiv korupcije. I sada u ovom kao predlozima najrazličitijih akcionih planova, poglavlja 23 i ostalih, pričam ti priču stvari, sada se spominje kao da
bi baš bilo lepo da u Savetu za borbu protiv korupcije čak budu i predstavnici vlasti. Znači ono što ja vidim, to je da Savet za borbu protiv korupcije... Paralizam kompletno. Pa gase ga. Jednostavno ga uništavaju i gase. Od momenta od kad sam izašla iz Saveta, nekoliko izveštaja je Savet objavio. O tim izveštajima se ništa ne ništa govori. Se govori. Savet se ne čuje, ali ne zato što Savet ne želi da se čuje, no zato što nema, niko nije zainteresovan da se o izveštajima Saveta priča. Niko nije zainteresovan za to da potpredsednik Saveta Miroslav Milićević je izložen, ja mogu da kažem, progonu, nekoliko sudskih sporova, maltretiranja, potpuno zarad onoga što smo radili apsolutno ovaj svoj posao. To je za mene samo dokaz da sa otvaranjem poglavlja, deklarativnim pristupom i željom da uđemo u Evropsku uniju, ali i evropskih političara koji su jako lepo pomagali da dođemo ovaj, dovde dokle smo došli. Ako je ovo sve, da kažem, neka vrsta kriminala, da li ti ugovori mogu da budu, da kažem, poništeni? I koja bi volala ugovore da vidiš gde ono što ti kažeš, znaš da namirišeš i da tvoje oči prepoznaju u suštini veliki faul? Pa ja bi volala da Etihad pogledam, volala bih Beograd na vodi, volala bih PKB, volala bi mnoge druge stvari, mislim da ih ima jako mnogo. Ali bi volela i da 24 predmeta Saveta za borbu protiv korupcije dobiju svoj epilog. Mene žulja i Luka, žulja me i Beko, žuljaju me i Robne kuće Beograd. Žulja me i mnogo toga. Velika nepravda se desila. Privatizacija je bila apsolutno pljačkaška, ali nije ona stala. Sada imamo specijalne ugovore, sada imamo specijalne dogovore, imamo najrazličitije fabrike koje se otvaraju sa fenomenalnim investitorima za koje nikada niste nigde ni čuli, ni videli. Znači, to revizija, boga mi je revizija svega, lustracija, apsolutno. Tu nema... Neka specijalna ili sa dovoljnim zakonima koje već imamo, ali samo da su konkretni, transparentni i implementirani? Pa ja nikad nisam imala problem sa time da nama baš neki tačno zakon, da nam nešto baš specijalno fali. Kao isto i jedan od zakona za koji stvarno smatram da dugo ga čekam, to je o neosnovanom bogaćenju. Ali moram da kažem da postoje mehanizmi, naročito u našem poreskom zakonu, o ukrštanju legalnih prihoda na koji su plaćeni porezi i imovine koje postoji, bez upliva politike, jako lepo se i tu moglo tim putem ići. Ali mislim da u ovom momentu dugujemo pre svega narodu o nezakonitom bogaćenju, i o tome da se preispita imovina, ali pre svega da oni koji uđu u politiku, koji treba da naprave tu godinu prekretnice, koji treba da promene sistem, da postave nov, zdrave osnove za nov sistem, njihove imovinske karte moraju da budu vrlo, vrlo transparentno objavljene i dostupne svakome ko želi da ih vidi. Ja sam jedan put rekao i ponovo ću da ponovim, ovo je, da kažemo, kraj jednog od naših punih druženja, ali ti si moj heroj, ti si žena, majka, baka i ti si profesionalac i dosledan sebi, tako da mislim da bi trebala budeš veliki primjer i uzor svima nama i hvala ti za to. Hvala tebi puno.